Znači, ne bez potrebno pomoći. Smiluj se na nas i pogledaj naše potrebe, naše slabosti i naše pravo duhovno stanje. Ja te molim da otvoriš naše srce, ne toliko um srce, kako bi mogli znati kako da živimo tvoje reči. Da ono ne bude samo nagomilavanje informacije, već da bude delotvorna i silna onome što preživljamo svakodnevno. Molim te, Isuse Hriste. Amen. Dela apostolska 13. 1. Danas je propovedi pokušat ću da objasnim dva ekstrema, to je ono što ćemo vidjeti u prvom delu propovedi, šta se sa Pavlom i ostalima desilo, jer da nam opisuju uopšte to, njihovu biografiju i ono kroz šta su prošli, i vidjet ćemo kako su oni osjećali zbog toga. I vidjet ćemo šta se to dešava ovdje na zemlji, a šta se istovremeno dešava na nebu. Kako mi prolazimo ovdje na zemlji jedan događaj ili jedan put, kako ga mi vidimo i šta se dešava sa druge strane zavjeca, kako ga Bog vidi. U Antiohijskoj crkvi su proroci i učitelji bili Varnava, Simeon zvani Niger, Lukije Kirinac, Manain, koji je odrastao sa tetrahom Irodom i Savom. Dok su jednom slavili Gospoda i postavili Sveti Duh reče, odvojite mi Varnavu i Savu za delo koje sam ih poslao. Oni onda, pošto su postavili i molili se, položiše ruke na njih i otpustiše ih. Drugi stih, odvojite mi Varnavu i Savu. Vrlo je bitno primetiti kronologiju onoga što Biblija kaže. Ne kaže Savo i Varnavo, nego Varnavo i Savo. Kasnije će taj Savo biti Pavlo. Što pokazuje da je Varnava bio neko koji je radio na Pavlu. Bio stvar njegov duhovni učitelj. Zato ga i stavio na prvo mjesto. Ajde da vidimo samo na kratko ko je bio Varnavo. Delo 4.36. Josif, znači to je bilo njegov pravo ime. Levit bio je Levit, bio je sveštenstvo porekla, rodom sa Kipra. Koga su apostoli poznali Varnava, što znači sin utehe. Sin utehe ili ajde, neke prevodi kažu sin ohrabrenja. I on je u stvari žive u skladu sa imenom koje je dobio. Se vratimo nazad na 13. glavu. Videli smo kasnije da je Varnava uradio jako dobar posao što se tiče Pavla. Ne samo da je uradio dobar posao, nego je pokazao Pavlu kako da prenese to znanje i učeništvo na ostale generacije. Videli smo da je to uspeo kod Timoteja i Tita, ili tako. Antiohijska crkva, to je bilo njihova matična crkva. To je jedan dobar podatak, ukoliko niste znali. I šta kaže? Dok se jednom slavili Gospodu i postavili Sveti Duh reče, odvojite mi Varnavu i Savu za delo koje sam ih pozvao. Šta tu možemo da vidimo? Tu možemo da vidimo jedan od retkih modela kako crkva treba da funkcioniše. Dok se jednom slavili Gospodu i postavili, Sveti Duh reče. Reče, Sveti Duh i Bog, jedini koji može da postavi nekoga. Da postavi slugu. Da postavi radnike. To ne radi crkva. To nije posao crkve. Posao crkve je samo da prepoznaju ono što Sveti Duh nalaže
i što Sveti Duh kaže. Inače, svako od nas koji služi, ne služi crkvi, nego služi Bogu. Naravno, crkva ima svoj benefit od toga. Vidimo da ovde, u prvom stihu, bilo je nekoliko ljudi koji su učestvovali u slavljenju Gospoda i postu. Vidimo da nije bilo ljubomore i zavisti u smislu, kao što to možemo vidjeti danas, zašto on, zašto ne ja. I to je jako dobro, zato što se to danas jako redko vidi. Danas crkva jako redko prepozna ko je pravi čovjek za službu. Danas svako ima tu slobodu da postavi koga god hoće, pa i sebe. E sad crkva koja je slepa za to, ako iza toga ne vidi Božji glas Svetog Duha, onda se dešava ono čemu smo malo prepričali, da stagniramo i da se desetkujemo kao crkva. Kako je crkva znala da su to baš Varnava i Savra? Kako prepoznati ljude koje je zaista odredio Sveti Duh? Pa zato što su oni poznavali jednog i drugog. Znali su pozadinu jednog i znali su pozadinu drugog. Znali su na osnovu onoga šta su, ko su i šta su uradili, da su to pravi ljudi na pravo mesto. Ja sam često bio u situaciji da vidim da neka osoba koja je postavljena za neku službu nije za tu službu. Jednostavno nema kredibilitet. Tačno, ako poznaš osobu duže vremena, znaš da on nije na toj poziciji. I onda su oni nastavili. Nastavili su njih dvojica zajedno, to je bilo prvo misijsko putovanje, to ćemo preskočiti. Svedočili su, propovedali su, ljudi su se obratili. Sve je išlo kako treba, do jedne određene tačke. Sad ćemo vidjeti šta se desilo u Delima 15. Posle nekog vremena Pavle reče Varnavi: hajde da se vratimo i obiđemo braću u svim gradovima gde su propovedali Gospodnju reč, da vidimo kako su. Inače, pravi pastori i pravi učitelji su uvijek vezani za crkve koje su podigli i ljude u njima. Zato kažem da mi jako teško bilo pripremiti ovo propovjer, da ne vidim da se danas ovako nešto dešava. Ovo možemo samo učiti iz Biblije. 37. Varnava je hteo da se sobom povede i ono zvanog Marko. Ali Pavle mislio da je bolje da ne vode onoga koji ih je napustio u Pamfiji i nije s njima nastavio delo. Tako dođe do toliko ošte razmirice da se razdvojiše jedan od drugog. Vara uze Marko i otplove za Kipar, a Pavle izabra silu i ode pošto su ga braća poverila Gospodnjoj milosti. Išao je po Siriji i Liki učestvo i voće od crkve. Ko bi rekao ovako da je čovek? Crkva je čula sveti glas, svetog duha, prepoznala da se njih dvojica ljudi za službu, krenuli su zajedno. Varnava je bio tutor Pavlu, uradio je jako dobar posao, žao mi je što danas ima takvih ljudi. Meni su dve stvari za koje žalim u duhovnom životu, to je što sam izgubio toliko godina i što nikad nisam imao duhovnog oca. Znači, ne mogu da vam dam neki primjer koji je vezan za ono što čitamo. To mi je jako žao. Jer ti duhovni očevi ne samo da rade na vama, nego vam pokazuju kako da vi radite na drugima. A to danas ne je, nažalost. I sve je što kako treba da jedne određene tačke. Ko bi rekao? Bili su uspešni, tako reći. Čitamo, možemo čitati u daljem tekstu
gde god da su se pojavili, zajedno smo proučavali Božju reč, ljudi su se obraćali. Inače, ovo što možemo videti u tekstu, kada Bog šalje na misiju, on šalje uvek u paru. Uvek. Nijedna hrišćanin ne može bez neke pare. A danas, realno, ko nam je para? Drugo, Sveti Duh šalje, on šalje veterane. On šalje istrenirane i ozbiljne osobe. Danas, koliko sam čuo, postoje pokreti koji šalju decu koje se obraćaju na 3-4 meseca u misiji. Vidite kako se danas sve radi suprotno od onoga što se radi u prvom veku. Ne zna čovjek šta da kaže. Ali eto, ajde. Ako je tekst takav, onda da se propoveda o njemu. Šta se desilo? Varnava je hteo da sa sobom povede Jovana zvanog Marko, ali Pavle mislio da je bolje da ne bude onoga koji ih je napustio u Pamfiliji i nije s njima nastavio delo. Biblija kaže da je nastala žestoka rasprava. Kako je to moguće? Kako je moguće da među tako da čovjeka, među tako da apostola nastane ovako žestoka rasprava? Razlog ili izgovor je bio Jovan Marko. On ih je napustio u Pargi, a Parga je drugo ime sa Pergamom. Sećate se u Otkrivenju šta Isus rekao, to je mesto gde se Otona prebiva. To je bilo toliko velika opozicija, ko malo proučava, tamo su hrišćani najgore proganjani, najgore su prošli. Šta se desilo? Jovan Marko ih je napustio, nije dorastao zadatak. Video je da je pritisak prevelik, da su pozicije prevelike i da su progonstva prevelike, on ih je napustio i otišao za Jeruzalem. I takvog apostol Pavle nije hteo u svom timu. Što znači da ćemo i dan danas srećati nekoga za koga znamo da nije dorastao nekom zadatku. I takve ljude držati pored sebe ili im dozvoliti neki rad ili službu sasvim pogrešno, sa jedne strane. Varnava kao sin utehe, inače on i Jovan Marko su bili rođaci. To je imalo malo dodatni teret. On je više prema Jovanu Marku postupio pastor. Jer on i jeste jedna vrsta pastora, kao što ono ime govori. Ok, uprskao je dečko, ali da mu damo još jednu šansu, da je bio njegov stav. A Pavle više zauzeo taj dogmatski stav, imao je neke svoje principe i nije hteo da popusti. Ne možemo takvog čoveka povesti sa sobom, samo nam smeta i bit će još gore. I evo ga sad. Dva apostola ovako oštom sukobu. Može li se to desiti i danas? Bog je namjerno stavio ovaj događaj u njegovu reč, zašto Biblija nije hagiografska, šta je hagiografija, ti možda znaš, vaci. To je to je opis, kako bih rekao, hagiografija, to su opisi dela svetaca, tako reći. Znači, vi u knjigi Mormona nećete naći da je, kako se zove taj, raselnih, kako se zove taj vođa Mormona. Zaboravio sam, mi nećete naći. Josef Smith? Ja mislim da jeste. Šta hoću ti ga da kažem? Pustimo sad Mormone. Josef Smith je bio varalica i prevarant, to knjiga Mormona neće reći. Kao što vam Kura neće reći da je prorok Muhammed bio pedofil. A za razliku od toga, Biblija je vrlo brutalna, iskrena knjiga. I pokazuje nam, ako su dva apostola mogla da se nađe u ovakvom sukobu, naći ćemo se i mi.
Sad, vrlo je bitno znati oko čega se nisu prepirali, šta nije bio razlog prepirke. Oni se nisu prepirali oko doktrine ili morala. Da je u pitanju bila doktrina ili moral, oni bi bili u jednoj tački, u jednoj ravni. Oni bi se potpuno složili. Znači, što se tiče doktrine i morala, to je crno-belo. Ili nešto 100% jeste istina, ili nešto 100% nije istina. Znači, ovo je bio jedan ljudski aspekt. Koliko god da su bili apostoli, oni su bili ljudi. I nastala je ovakva prepirka. E sad, živimo u svetu, ne znam, New Age, misticizma, živimo u svetu emotivnog naboja, gde se taj naboj meša i brka se duhovi. Kako bi današnji hrišćani definisali ovu prepirku? Kako je bio njihov stav? Već ih čujemo. Samo da su se spustili na kolena i tražili Boga. Samo da su pokazali malo više ljubavi. Samo da su tražili Boga u poniznosti. Samo da su gledali druga većim od sebe. Pa ovo se nikada ne bi desilo. Zašto nisu to uradili? Pa šta su to uradili? Zašto se nisu ponizili i spustili na kolena? Pa zašto nisu? Mislite da apostoli nisu znali za taj princip, pa oni su pisali o tome. Vidite koliko danas ulazimo u neku sferu koja nije realna. Više je mistična, više je izmišljena. Ajde, idemo dalje. Pavle je otišao na jednu stranu, a Barnaba je otišao na drugu stranu. Kako se Pavle osjeća koji je morao da nastavi bez svog tutora? Desit će se nekad i nama, neki ljudi će nam okrenuti leđa. Bliski ljudi, možda nekom nekoj duhovni očevi, ljudi za koje su mislili da će do kraja života biti s nama, a odjednom okrenuli su nam leđa i mi dalje moramo nastaviti sami. Ovo je bio prvi problem koji je zadesio Pavla. Šta mislite, kako se osjećao? Šta mislite? Razočarani. Pa evo, mi smo izgubili pola crkve pre par meseci. Odjednom. Šta sad, moramo dalje? Jesi koliko god priznali ili ne, tugo razočarenje, milijon pitanja, bez odgovora. Ali ono što nam Pavle pokazuje, to je da nije stavio mesto, nego da je nastavio dalje, i to mi se sviđa kod Pavle. Ne samo da nije stavio mesto, on nije ni nazadovao, išao je korak po korak napred. Kao što i mi to treba da uradimo. Ne samo kao crkva, to ćemo iskusiti u ličnom životu. Neko će nas kad tad ostaviti zbog neke prepirke, ili zbog neke nesuglasice, i da li ćemo morati bez njega. Nije jednostavno. Ko je kroz to prošao, zna kako se Pavle osjeća. Idemo na delo 16. 1. Tako Pavle stiže u Derbu, pa u Listru, gde žive učenik po imenu Timotej. 2. stih. O njemu su dobro govorila braća u Listri i Ikoniju. Vidite kako se Bog pobrinuo već u prvom koraku. Šta je uradio? Popunio je prazninu. Dobro, nije bio Jovan Marko i otišao. Ali odmah ga je već zamenio Timotej. Vidite kako je to dobar princip. E sad, ako mi imamo nekog Jovana Marka koji nas je napustio, da li je Bog doveo nekoga kao što je Pavle doveo Timoteja? Nije. Koga su mi dobili kao zamenu, s obzirom da nas je pola crkve napustilo? Vidite kako nikako ne mogu da uklopimo ovo vreme i ovo. Kao nebo i zemlja. Ali ajdemo dalje.
Inače, Pavle je bio tutor Timoteju i Tito, je li tako? Pavle je vrlo dobro znao kako se sad osjeća Timotej, zato što je bio u njegove koži. Kad je učio od Barnabe, tako da je znao kako da pomogne Timoteju. Ko će nam pomoći u najtežim tim? Gde su naše duhovne očeve? Kakvu praktičnu primjenu mogu da vam dam ovde? Ajdemo dalje. Proputovali su kroz Frigiju, Galatijski kraj, pošto im je Sveti Duh zabranio da propovedaju reč u Aziji. Kada su došli na domak misije, pokušaše da uđu u Biteniju, ali im Isusov duh ne dade. Stoga prođaše pored misije i stigoše u Troadu. Jedne noći Pavle ima obiđenje. Neke Makedonice stavio preklinjava govoreći, pređi u Makedoniju i pomozi nam. Inače, ovo je bilo Timotejevo vatreno krštenje. On je pisao biblijsku školu koja se nalazila do cele Azije. Pavle mu je bio učitelj, a predmeti su mu bili zatvorena vrata. Pošto im je Sveti Duh zabranio da propovedaju reč u Aziji. Kad su došli na domak misije, pokušaše da uđe u Bitiniju, ali im Isusov duh ne dade. Zašto na jednom mestu imamo Sveti Duh, koji im je zabranio, na drugom mestu Isusov duh? Koja je razlika? To je isti duh očito. Tako. Ali vidimo u otkrivenju da je Isusov duh, duh proroštva. Sveti duh je Pavlu i kompaniji, verovatno kroz molitvu ili na bilo koji drugi način, rekao da ne idu u te krajeve gde su se uputili. A sa druge strane, Isusov duh im je verovatno direktno preko proroštva rekao ne idete tamo. Mislim, kako su se osjećali apostoli kojima su vrata direktno od Svetog Duha i od Hristovog Duha bilo zatvoreno? Šta da radimo kad nađemo na zatvoreno vrata? M ga je ostavio Varnava, M je dobio juniore Timoteja, silu Marka i sad kako nastaviti dalje. Tamo su nastavili, našli su na zatvoreno vrate. A zašto? Verovatno su ga Timotej i kompanija pitali, Pavle, šta se ovo dešava? Što nekad najviše na zatvoreno vrate, kad ste krenuli na svom putu. A zašto im je Sveti Duh i Hrist zabranio da idu u te kraje? Oni su otišli tamo da propovedaju Božju reč. Jel vam se desilo nekad da znate da ste u Božoj volji, da su vam vrata ipak zatvorene? I šta sad? Inače, mnoga vrata na putu kroz Aziju su im bila zatvorena. Sad ću pokazati kako je išao taj put, samo da vidim gde je. Tu je bila Antiohija. Ovako je išao put. Tu je bilo Troada. I tu je bila Evropa. Tu su bili Filipi i ostalo. Kroz ceo ovaj put su i vrata bila zatvorena. Kroz ceo. Šta mislite, kako su se ti ljudi osjećali? A to nije bio put ko danas možeš kolima preći za ne znam nije neko vreme. Oni su išli peške. Kako se čovjek osjeća kad su mu vrata jedna za drugim zatvorena? Šta da objasni Timoteju, kako da pouči tog mladog vernika? Kako da mi, šta mi da kažemo nekom mladom verniku ili neverniku, šta sve može da očekuje u životu? Koliko razočarenja i zatvorenih vrata? Ceo ovaj put su mi bila zatvorena vrata. To je bila Kilikija, Galatija, Efes, tu je bio Taršiš, Laodiceja, gde su bile svete crkve. Cela Azija, tu je bila Evropa.
sa Filipima su ideli tamo. Sad smo donekle videli šta se apostolima desilo u stvari. To je ono što opisuje dela apostolska. Sad ćemo direktno iz prve ruke videti kako su se Pavle i ostali osjećali. Ako otvorimo 2. Korinćanima 1.8. Ne želim, braćo, da ne znate za nevolju koja nas je snašla u Aziji. Bili smo prekomerno preko svoje snage opterećeni, tako da smo već strepili za život. Ali u sebi smo se pomirili sa smrtnom presudom, da se ne bismo uzdali u sebe, nego u Boga koji ga skrsava mrtve. Sviđa mi se Pavle zato što je otvorenog srca. Danas ćete to jako redko naći. Danas kad pitate neko kako se osjećaš, teško da će dobiti odgovor. Videli smo kroz šta su prošli. A ovaj odeljak u 2. Korinćanima nam opisuje kako su se osjećali. Ja znam kroz šta vi prolazite i kroz šta prolazi većina crkava, ali ne znam kako se osjećate u vezi toga. Niko od vas ne traže da se vi otvorite, ali pogledajte šta je radio Pavle. Celom svetu je znanje otvorio svoje srce. Bili su prekomerno preko svoje snage opterećeni. Znate onaj stih u 1. Korinćima 10 da Bog neće staviti veći teret nego što možemo da podnesemo. Ali tu vidimo da je Bog ipak stavio preko teret. Zato što Pavle kaže, bili smo prekomerno, preko svoje snage opterećeni. Tako da smo istrepili za život. Ali u sebi smo se pomirili sa smrtnom presudom da se ne bi uzdali u same sebe, nego Boga koji vas krsa mrtve. Ste nekad teli da odustanete od službe koju obavljate? Da vam bilo dosta. Mislim, ko nije teo da odustane od službe, taj nikad nije ni bio u njoj. Ja sam teo 1000 puta da odustane od službe. Onaj koji je u braku, taj verovatno u nekoj tački života teo da odustane od toga. Ne može više, sve preko mene, sve preko vaše snage, sve dogorelo mi više. U crkvi tu da ne pričam koliko su puta htjeli da. Ali da odustanemo od samog života kao što su apostoli hteli. Ne samo da su bili razočarani u sve, ne samo da im je bilo dosta svega, bilo im je dosta i života. Jeste se našli nekada u takvoj situaciji. Gde god da krenem, vrata su mi zatvorena. Imam dobru ekipu, znam da sam u njegovoj volji. Gde god da krenem, vrata su mi zatvorena. Hteli su da odustanu od samog života. A kako i ne bi? Pogledajte pa šta su prošli. Apostoli. Šta mi onda možemo da očekujemo? Mi nismo ni 1% prošli ono što su oni prošli. A odustajemo tako lako, dosta mi je crkve, dosta mi je službe, dosta mi je cele, na osnovu čega ništa nisi ni pretrpao. Kroz šta si prošao da tako nešto izjaviš? I šta sad? Došli su pred zatvorom na vrata i šta sad? Treba doneti neku vodu koli kapu. Gde ćemo, šta ćemo? Vidimo u prethodnim stihovima da im je direktno duh da zabranio da idu u te gradove. Jedna vrata za drugom zatvorena. Pa sam Hristov duh. I na osnovu čega sad odrediti kako dalje? Vidite, kad Bog poziva, postoje nekoliko principa preko kojeg ga pozivam.
Kako možemo znati da je Bog taj koji nas vodi kako dalje? Prvi princip je njegova reč. Uvijek njegova reč. Na osnovu koje se upoređuje sve ostalo. Znači, Sveti Duh i Hristov Duh nas nikada neće voditi u nešto što nije u skladu sa njegovom rečju. Nikada. Pavle je vrlo dobro znao da su im vrata zatvorena zato što im je Hrist zatvorio vrata. Šta dalje? Šta je drugi princip kroz koji možemo prepoznati da nas Bog vodi? Znate onaj stih u izrekama 11 da sigurnost leže u mnoštvu savjetnika. To može biti još jedan princip na koji nas Bog vodi. Kako možemo biti sigurni da možemo nastaviti dalje? Jer ovo je bio jedan slučaj gde su lako mogli da odustanu. Obično se čovjek ubesrami kad ne vidi dalje. Kao što mi možda ne vidimo gde će ova crkva, gde ćemo mi. Ali opet imamo Božju riječ koju nam govori šta dalje. Sve se na osnovu nje poređuje se ostalim. Sigurnost leži u mnoštvu savjeta, to je jedan od način i pokazatelja na koji nas Bog vodi. Ne o jednom savjetniku, nego u mnoštvu savjetnika. Naravno, kad tražite savjet, budete oprezni od koga ćete tražiti savjet. Savjet se ne traži od mladog velika. Savjet se ne traži od onog ko nije mudar, ko nije dugo bio u službi, ko nema iskustva. I uglavnom, kad tražite savjest od ljudi, od takvih ljudi uglavnom će se odgovorno moliti i poklopiti sa onim ostalim. Svi će vam reći jednu te istu stvar, to može biti isto tako pokazatelj. Jer oni su se savjetovali međusobno šta će dalje. Deće šta će? Koje god vrata da otvorimo, nikako. Kroz koji god grad da uđemo, ništa. Šta to govori nama? Nekad šta god pokušavamo u životu, ne uspeva, vrata su nam zatvorena, stojimo u mjestu. Kako dalje? Što može da nam pomogne? Može da nam pomogne Božja riječ kako da nastavimo dalje. Savet ozbiljnijih i starijih vernika. Šta je dalje? Direktno vodstvo Svetog Duha i to može da nam pomogne da nastavimo dalje. Oni su tražili vodstvo tog istog Duha, iako im je taj isti Duh zatvorio sva vrata. Vidite kako možemo čuti glas Svetog Duha, kako ga možemo prepoznati. Ako stavite u jednu prostoriju jedno dete, stavite u drugu prostoriju 10 žena, od tih 10 žena jedna je majka, samo će njegov glas, samo će njen glas dete da prepozna. Zašto? Zašto svaki dan komuniciraju. Što više rastemo u Gospodu, sve ćemo više jasnije čuti njegov glas. Što si bliže sa nekim, prepoznaćeš ga. Čak i ako ništa ne kaže, znaćeš tačno što da kaže. I onda naravno nakon toga dolazi karizma, odnosno reči, mudrosti, reči, proroštva i tako dalje. Znači to su jedni od pokazatelja kako možemo nastaviti dalje iako ne znamo šta nas čeka na putu iako su nam mnoga vrata zatvorena. Naravno kao zadnje to je taj, kako ga Englezi zovu, fail safe mekanizam, to znači kad se sve ovo uzme u obzir šta sam rekao. Mislim, ima tu još dosta pokazatelja i načina na koji nas Bog vodi, ti si nešto pisao o tom u sredu. Ali ovo je nešto što je osnovno. I na kraju, kad se sve ovo skupi, kad se sve ovo sabere, budimo sigurni da je to to. Budimo sigurni da nisu pogrešili. Znate u otkrivenju Filadelfijska crkva, koja vam vrata otvori, to niko ne može da zatvori. Kada se nađemo u ovakvoj situaciji u kojima su se našli apostoli, najsigurnije je da pitamo ovo. Ako je nešto tvoja volja, Bože, drži vrata otvorena. Ako nešto nije tvoja volja, drži vrata zatvorena. Gore da gore ne može biti. Šta sad? Stigli su na kraj puta. Troada. Tamo gore. Inače, to je bio kraj, bukvalan kraj, fizički kraj
rimski put, evo, da li nije moglo, da li više nije moglo ići. Došli su do kraja puta. Biće tačke u našem životu kada će mi doći do kraja puta. Više ne može. Sve što smo stavili na papir, sve što smo probali, promašili smo. Propalo je. Jedna vrata za drugima zatvorena. I nemamo drugog čovjeka koji stigne na kraj puta, šta može da uradi. Sve što smo stavili na papir, sve što smo probali, ne uspelo. Ne znamo više šta da radimo. Stigli smo na kraj puta. Više smo tako nekoj stici, pa nam je ogavan i sobstveni život. Ne samo da želimo da odustanemo od crkve, službe, želimo da odustanemo od života jer više ne vidimo nikakav izlaz. Stigli smo na kraj puta. Oni ne samo da su stigli na kraj fizičkog puta, oni su stigli na kraj psihičkog, emotivnog i duhovnog puta. Šta se onda desilo? Bum! Istrojade u Filipa. Solun, Korinćani. I baš kad je prešao taj put istrojade u Evropu, onda je njegova služba eksplodirala. Ali to nije mogao da dosegne ovde, nego tek kad je stigao na kraj puta. Tek kad je stigao na kraj svog puta. Ako niste stigli na kraj svog puta, u svom životu obećavam vas da hoćete. Do tada su nešto pokušali i nisu uspeli. Od tada kada im je nestalo snage, kada im je nestalo volje za životom, onda je krenulo sve uspeno. Onda je krenulo sve uspeno. Kad stignemo do kraja svoje snage, onda započinjemo put Božje snage. Znate šta je Pavle rekao u 2. Korinćanima 12, tako? Molio sam se tri puta, Bog mi odgovorio dosta. Ti je moja milost, jer se moja snaga u tvojoj slabosti očitava. E tamo u troadi se stigne na kraju svoje snage. Sve što su do sad pokušali nisu išli. Sve što mi do sad pokušavamo u svojim snagama, u svom razumu, nekim svojim ambicijama, propada, propada i propada. To vidimo svo troje. Ali kad više nemamo snage, a čovjeku ponestaje snage kad se dugo trudi, e onda dolazi veliki bum. Što to znači da se Božja snaga očitava u našim slabostima? Recite mi, kako nas troje ovako slabi možemo da nastavimo dalje? Odakle nam je tolika snaga da nastavimo dalje? Zajedništvo. Ono što mi proživljavamo kao hrišćani, kroz šta prolazimo, to nije ljudska snaga. Ja ne znam kako bolje da objasnim taj stih. Ali da bi ta snaga bila efikasna, mi moramo doći do kraja našeg puta. Našeg emotivnog, fizičkog, koliko puta, joj, koliko puta smo se u životu trudili, veslali, bezuspešno. Samo dođemo u te tačke kada vidimo razočarenje, kada vidimo neuspeh. Samo pokušavamo, uzimamo stvari u svoje ruke, planiramo. Listra, derbi, ne znam ja šta. Tu treba da budemo kao ekipa. Dođemo do tog grada, zatvaranim se vrata. Napravili smo neki plan u životu što se tiče škole, posla, dece. I vidimo da su nam zatvorena vrata. Šta ćemo sad? Ajde idemo dalje, kao što su oni išli dalje. Ajde nismo uspeli, nije nam je uspela ova taktika, ajde da probamo. Drugo, opet vrata zatvorena. Pa nije ni čudo što su hteli da odustanu života. A ne samo to. Šta je dovelo do toga da oni čak dignu ruke od svoga? Kroz šta su sve prošli? Prvo, prošli su kroz opoziciju i progonstvo svog sopstvenog naroda. Jevreja. Pavle je bio rimski građanin i tu je imao poziciju.
da ne kažem da ga je ostavio varno. Šta je rekao kad su ga krenuo je dalje da ohrabruje crkve koje su oni varnama podigli? A kako je mogao da objasni zašto nema varna? Kad god su došli u neku crkvu, gde je varna? Kako da objasnim da je? Zamislite kako se Pavlo osjeća u tom trenutku. Dobio je novi tim, kao što ćemo im dobiti možda novi tim u crkvi s kojim moramo da krenemo. Kako se Pavlo osjeća? Kao kad mene mama pita šta se desilo sa crkvom, vi tamo, Golgota tamo. Šta da joj kažem? Pa, Varnava je bio dobar brat, pa sad, šta da radim. Imao je opoziciju od pagana, dobro, to je razumljivo. To ćemo imati svi mi. I na kraju, imao je opoziciju od lažne braće. Čak i o tome piše, i o tome piše kako se osjeća, možemo pokrenuti u drugu Timoteju 3. Em su mu sva vrata bila zatvorena, em je krenuo bez svog tutora, em je imao novu ekipu, em nije znao šta da radi, em nije znao šta da kaže svoje ekipi šta se dešava, kao što ni mi možda nekad nećemo moći objasniti ljudima šta se sve dešava, zašto su sva vrata zatvorena, i tako ekipu mora da nosi. A imali su Luku u sebe, Luka je bio lekar. A kroz šta su prošli, nije ni čudo što je Luka dobrodošao u tome. I ovo kroz šta je prošao, a što se tiče lažne braće, to je nešto što Pavle stavlja u eskatološki frame. Eskatologija to je doktrina o posljednjim vremenima. Kad čujete eskatologiju, znate da se radi o posljednjim vremenima. Evo, nije bilo dovoljno teško, evo, kakve je sve opozicije prošao. A ovo znaju, u poslednje dane nastaće teška vremena, jer će ljudi biti samoljubivi, srboljubivi, hvalisavi, oholi, hulitelji, nepokorni roditelji, nezahvalni, bezbožni, bezosećajni i tako dalje. I pored svega, sve ovo kroz šta je prošao nekog je izdržao, ali pored svega nije mogao da prihvati činjenicu da mu je sam Bog okrenuo leđa i da je zatvorio sva vrata. Šta se desilo? Na zemlji se desilo nešto o čemu smo čitali, ali na nebu se desilo nešto drugo. Vezano za isti događaj. Pavle je na umu imao Aziju i ove gradove. A Bog je sa druge strane na umu imao nešto drugo. Bog je imao u planu Evropu. Znate, kad Bog kaže ne, to u većini slučajeva ne znači direktno ne, nego ne još. Pavle se na kraju vratio u Laodiceju i u Efes. Šta hoću da kažem time? Sve što je Pavle mislio da je njegov put, Bog je imao nešto sasvim bolje za njega. E to je ono što je naša uteha. Kroz šta god prolazimo ovde na zemlji, znajte da se već na nebu u vezi tog istog, iza zavese, krije nešto mnogo bolje nego što je Pavle ili što mi možemo da zamislimo. Kada dođemo do kraja puta, a ako nismo već ćemo doći, onda ćemo iskusiti kakve sve lepote Bog ima za nas. Mnogo više nego što smo mi mogli da očekujemo ili da zamislimo. Pavle imao jednu turu u glavi i u planu, kao što mi imamo ko zna šta u životu u glavi i u planu, a Bog želi da nam da nešto mnogo više, zato nije ohrabrenje da nastavimo dalje. Pavle nam je pokazao kako. Pokazao nam je kroz šta je prošao, a pokazao nam je kako se osjećao. I tek kad je stigao do kraja svog puta, emotivnog, duhovnog, psihičnog, od onda je skočio. A dok se god budemo trudili, veselili, mučili, dok god budemo imali svoje planove, gde treba da idemo, šta treba da radimo, jedna za drugim vrata će nam biti zatvorena. I kada je došao u Filipe, onda je njegova služba odskočila. Nije mogao ni da zamisli da Bog ima nešto mnogo bolje nego što je on zamislio. Ali morao je da stigne do
kraja tog puta. Može, mogo je već u Antiohiji pri prvim zatvorenim vratima da odustane, ali nije. Koliko god da su nam vrata zatvorene, nemojmo odustati, doći ćemo do tačke da ćemo vidjeti da Bog ima nešto mnogo bolje za nas. Hvala na slušanju.